Poštovani gledalci, dalje pratite emisiju Beograd na moru. Pozdravljam vas iz Herceg Novog, iz Jahting kluba. Moj gost Vukašin Brajić. Vukašine, je li voliš da kuvaš? Pa, znaš šta, ne baš. Ali opet kao nekada... Kad je stani pani? Pa ne samo stani pani, već imam nekada momente takve inspiracije, ali recimo da volim da kuvam jednako koliko volim i da slikam. Eto, toliko da... Dobro, ali znaš ono osnovno da napraviš, ja na oko kajganu i tako. Znam, naravno, stvari. Znam da kuvam, samo što nisam baš ono da kažem... Znaš šta je moj problem? Što ja, kad shvatim da sam gladan, znači ja nemam rutinu kuvanja da ja sad sve spremim nešto pa kad budem gladan to da jedem. Već ja tek kad ono baš ogladim, tad je već kasno da kuvam, pa ono samo odem i na brzinu kupim nešto, tako da to je moj problem. Dobro, ali da li se desilo da ti se neka devika svidi pa da napriš večeru za nju? Naravno, to uvek radim. Aha. Da, nego šta. Ali kažu da je, pazi, to nam je sa tema, da li je put do muškog srca vodi preko stomaka? Pre bih rekao da vodi preko večere, ali moguće, ne znam. Kažu, ima valjda nešto u tome, a svaka narodna poslovica ima zaista neke istine u sebi, tako da verujem da i ta. Da li si ono poznovan na sveće, romantika i tako dalje ili... Pa znaš šta, ja sam romantičan, ali nisam ono tako kliše romantičan kao što je u filmovima. Ja romantiku nalazim u nekim drugačijim gestovima, ali da, recimo jesam. Znaš, jer mislim to sveća, večera i ne znam nije šta, jeste romantično i sve to, ali recimo romantičnije napraviti na nekom neobičnom mestu. Tako nešto, tako da izbjegavam te neke kliše, opšta mesta i to zbog toga što je to već viđeno i što je vrlo verovatno da ako prirediš devojci tako nešto da je to već neko priredio i samim tim se stavljaš u poređenje sa tim nekim. Ovako kad napraviš nešto neobično onda si automatski original. A ti se desilo da ti tvoja devojka priredi nešto neobično, pa još neku večeru neobično? Znaš šta, s obzirom da sam... da kažem, u prvu emotivnu vezu ušao pre više od 10 godina, za 10 godina da mi niko nije priredio nešto posebno, zaista ne bih znao šta više da tražim u tom emotivnom životu, zamonašio bih se i posvetio se Bogu. Dobro, to je lepo, mene je moj dečko iznenadio tako što je on naučio da kuva, zato što ja stalno kuvam pa onda kaže, ajde od mene. A znaš šta, ima još jedna dobra fora, jedan od mojih prijatelja je mladi perspektivni kuvar koji radi po narudžbini. Tako da recimo može da bude ono ekstra touch to da iznajmiš nekoga da vas služi i da vam spremi večer u to večer. Dobra ideja. Eto vidite, ideja za sve one koje... Ja sam to već uradio tako da džaba vam. Pa dobro, nije tako loše, ali dobro, to je dobro. Prvo bolje će spremiti, druga stvar daje to nešto malo francusko. Ali vidi, ja moram da kažem, uvijek mi žene iznenađujemo vas spremamo večer, ja sam se našla i rekla mu dečko, kada ćeš ti više naučiti jednom u životu da kuvaš. I onda to on iznenađio sutradan. Nije sutradan, trebalo me par dana da uči, tako da ovaj se potrudio da napravi se onako i napravio mi baš na romantično. Problem vas žene je što uvijek inicirate svako iznenađenje, tako da... Pa dobro, izgleda moramo svi mi da kažem. Ne, već morate malo se strpiti. Jel da? Dobro. E, mi sad idemo u kuhinju da vidimo šta nam danas lepo spremate. Idemo ti na odmah da vidite saspice. Jelena, ja se danas nalazim u kuhinji restorana Plaža i mogu reći da je velika čast i zadovoljstvo biti u ovako velikoj kuhinji i osjetiti taj hotelijerski način spremanja. Sa mnom je kuvarica hotela Plaža, vaše ime je... Sveka, Anđa Bijelić. Anđa Bijelić i Anđa će za nas danas pripremati neke jako lepe specijalitete, ali evo za početak biftek na primorski način. Anđo, šta je specifično u tom bifteku? Način spremanja, pretpostavljam? Način spremanja, da. Način spremanja, naše primorske povrće, blitva, rukola i to. Meso smo pustili da se dinsta, zatim dodavamo na listiće pečurke. Seckamo na uobičajeni način. Da, želijen isto. Kao i biftek. Kao i biftek. Paradajz. Paradajz, peršun. I to pustimo i dodamo začine i to pustimo da se proprčka. Zajedno sa biftekom. Da. Dobro, sad ćemo... Anđa, to se radi vrlo brzo, vešto, ja ne mogu nikako da je pratim, ali trudit ću se, brzi ste vrlo. Znači, sljedeća faza je šta? Sljedeća faza je kad smo to skinuli sa temperature, sa ringle, stavimo da se prohladi. Dobro. Iseckamo rukolu, paradajz, zelenu salatu i blitvu. To je ovdje imamo već pripremljeno, dobro. Izmešamo i začinimo sa balsamikom, začinimo sa balsamikom i dodamo neutralne pavlake. Daj mi jednu kašika. Evo ovdje je sve autentično kao što vidite, sve je vrlo realno.
Kašika nam treba. Evo je stiže kašika. To je ona kao slatka pavlaka, pri neutralna jela. Neutralna. Da, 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 bez šećera, bez ičega. Da, da, da. To je baš sva jela ova. Da, da. To je prilog u stvari i dekoracija. Ovo je prilog i kao dekoraciju. Onda stavimo ovaj biftek rasklađen koji smo slovezali isto sa malo neutralne pavlake. Stavimo na ovu. Dobro, dobro. Možete da stavite, a mi smo još prethodno aranžirali jedan onako baš za slikanje tanjer, pa ćemo ovo sada čisto da vide gledaoci kako se to priprema. Radići ovu rubriku o kulinarstvu, boga mi sve što sam probala bilo je vrlo ukusno, te se tako nadam da će ovaj biftek na primorski način biti vrlo ukusan. Evo, uživo ga probamo. Odličan, neutralna pavlaka malo ublažava te začine i ne mogu ja vama da opišem kakav je ukus ovog bifteka, morate doći i probati ga. No dobro, da se vratimo mi na Eurosong. Eurosong, Oslo, ima si prilike da se popneš na krov. To bi izgledalo kao sad kad bi tražio dozvolu da se popremo kod nas, kod krov Narodnog pozorišta, pa bi nam tražili milijardu dozvola, ali tebi se to posrećilo, tako da bih išao da ti to ispričaš nego ja. Mislim da je to bilo još onako, s obzirom da je Oslo opera jedna onako fascinantna zgrada, liči na Ledeni breg, i to je recimo druga najveća operska hala posle Sidnejske, za koju su svi čuli, pretpostavljam, nadam se. Tako da, kada smo tražili dozvolu, nas i norveška televizija snimala, znači norveška nacionalna televizija na krovu Oslo opere, dočekao nas je direktor opere koji nas je pozdravio na tečnom našem jeziku, da ne kažem sad koji je, pošto ono, neko će se sigurno naći uvređen. U svakom slučaju pozdravio nas je na našem jeziku i sad zamišljam kao dođe sad recimo delegacija Zimbabvea u Narodno pozorište u Beogradu i kaže mi bismo htjeli nešto da snimimo na krovu, i onda oni kažu ok, treba ti dozvola ove vlasti, one vlasti, treba da ješ kod ovoga, ova administracija, ovaj papir, ovoga, onoga, razumeš, plus ono kao ko će ovo da prevede, ko su ovi ljudi, šta hoće, ne znam nija šta, mislim to. I fasciniralo me to koliko, iako su oni su jako uređena zemlja, ali su, iako su hladni, kažu Skandinavci su onako prilično hladni, oni su jako srdačni. Znači oni jednostavno, ne znam po čemu gledaju tu njihovu hladnoću, ali jako su srdačni, jako su gostoljubivi, i recimo taj snimak na krovu Oslo opere koji ćete možda imati prilike da vidite, imao sam i taj neki intervju, ljudi su fantastični, kako rade, kako su ekspeditivni, kako je sve to izgledalo, mislim, bilo bi fantastično imati koncert na krovu te zgrade, ne u toj zgradi, već na krovu te zgrade. Zato što je sve onako nekako u etažama, sve kao taj Ledeni breg, sve je isprelamano, znači fantastično. Ajde, imam predlog da samo malo vidimo taj ideja snimka, pa se vraćamo kao priča. Tomorrow is your rehearsal day. Yeah, it's the second rehearsal day. First one went well, so I hope so. Same will be tomorrow. Today you got to see the opera. How do you compare the arena at Fornebu compared to this opera building? Well, I would like that Eurovision is here, actually. I can't say anything bad about the arena, but you know, it's a great, it's a monumental building, you know, and I really like the space, you know, you can have several stages here and stuff. Only anger will remain, and it doesn't seem to me we're each other's better side these days.
dream for a brand new day. To wash away our sin and carry them away. Another word, and everything will end, everyone will leave. Smešten u najlepšem delu Bokokotorskog zaliva, hotel Xanadu pruža vam vrhunski smeštaj, kvalitetnu uslugu i najbolju zabavu. Provedite nezaboravni odmor u hotelu Xanadu. Luralin, drevna japanska tajna vitkosti i dugovečnosti. Pored svih pozitivnih, naučno dokazanih dejstava na organizam, koristi se i za verovatno najefikasniju dijetu na svetu. Luralin. Potražite u apotekama. Hotel Azuro. Na samoj obali mora nudi vam prijatne trenutke za vaš savršeni odmor. Očekuje vas ljubazno osoblje Hotel Azuro. Bijela. Energija za celu porodicu. Fun and Fit. Probudi dobar osjećaj. Ukoliko koristite Biomelen proizvode, imate lijepu kosu ili poslovnu ideju, prijavite se na konkurs za najljepšu kosu Crne Gore i možete da dobijete posao ili podršku vašoj ideji. Prijave potražite u marketima i apotekama. Danubius, ukus koji spaja. Juhor, vrhunska pašteta. Uvek ima mesta za dobre stvari. Snaga mora u Marisol spreju, uvek sa vama. Kod prehlada, alergija i za svakodnevnu higijenu nosa. Snaga mora. Marisol. Esenca, prijatelj vašeg zdravlja. Biomelen. Šampon kakav do sada nijeste imali u vašem marketu. Najbogatiji ekstraktima ljekovitog bilja. Prirodnim materijama, cvjetnim esencijama i mirisima. Od sada i u marketima. Biomelen i šampon i melen. Vrhunski kvalitet i odličan ukus. Od sada u novoj vrhunskoj ambalaži. Uživajte u kvalitetnom vremenu uz odličnu cenu. Amstel Premium Pilsner. Vreme za prave stvari.
on, buddy. Get with the beat. La Bamba Kids, Gumengrad, vrhunska zabava za decu, Gumengrad u Igalu, očekuje sve mališane. Deco, povedite svoje mame i tate pravo u Gumengrad. Gumengrad.